Poštovani gledalci, moj i vaš gost u narednih 60 minuta, gospodin Nikola Jovanović, potpredsednik Narodne stranke. Dobro jutro, gospodine Jovanoviću, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Kako ste? Borbeno. Posla ima? Pa posla ima na više frontova. Što se tiče stranačkih stvari, organizujemo stranku na teritoriji čitave Srbije, spremamo se za neke buduće parlamentarne izbore. Zatim sarađujemo i razgovaramo sa ostalim opozicionim akterima. Svesni smo da sami ne možemo da donesemo promjene u ovakvoj diktaturi, tako da se trudimo da napravimo jedan savez, odnosno koaliciju opozicionih snaga, koja će građanima uliti nadu da su promjene moguće u neko dogledno vreme. I treća, ali ne najmanje važna stvar, ja i moje kolege se spremamo da postanemo i zvanično odbornici Skupštine grada Beograda. 9. maja je konstitutivna sednica, tako da nema povlačenja, nema predaje. Da, kada će građani moći da čuju rezultate pregovora u opoziciji? Čini mi se da je to nešto što je u ovom trenutku jako važno za sve one koji su glasali. Ja mislim, naša je ideja i naših partnera i u Narodnoj stranci da se neki ti dogovori idealno zaključe do 9. maja. Upravo da bi znali u kom kapacitetu formiramo odborničku grupu i da bi znali iz koje vizure napadamo vlast. Tako da ja se nadam da u naredne dve nedelje će ti pregovori biti završeni i da će građani biti zadovoljni stepenom odgovornosti opozicionih aktera i našom spremnošću da sarađujemo u borbi protiv jedne štetočinske vlasti. Hoće li, gospodine Jovanoviću, možda biti nekih iznenađenja kada govorimo o ljudima koji će pristupiti tom... Pa znate kako, ja mislim da će najveće iznenađenje po znacima navoda biti to što opozicija nastupa zajednički. To je nešto što se nije dešavalo u prethodnih nekoliko godina, zato što je vlast uspela da posvađa, fragmentira, podeli, opanjka opoziciju. Naravno, i opozicija u tom igrala značajnu ulogu, ali sada sa ipak nekom vrstom i smene generacija u opoziciji, sa nastankom Narodne stranke, mislim da postoji kritična masa za jedan novi pristup, a to je dajte da građanima ponudimo jednu snažnu, kredibilnu alternativu, pa će se i oni probuditi i odvažiti da uzmu aktivnije učešće u ovoj borbi. Da, kada govorimo o Narodnoj stranci, ako se ne varam, formirali ste odbore u mnogim gradovima u Srbiji, je li tako? U ovom nekom periodu posle izbora u Beogradu, jesmo, pa nadalje. Jesmo. Mi radimo sa željom dugoročnom da Narodna stranka bude jedan od stožera parlamentarne borbe i parlamentarnog života u Srbiji, ne radi nas samih, već zato što je Srbiji potrebna zdrava demokratija, nekoliko stranaka koje su odgovorne, koje polažu račune građanima. U ovakvim uslovima diktature, pogrešne ekonomske politike, gušenja sloboda, gušenja inicijativa, mi ćemo tavoriti još godinama i pretvorit ćemo se u jednu vrstu Crne Gore, samo još siromašnije jer nemamo more. Tako da sve ovo što vam pričamo o razvoju Narodne stranke je zapravo jedan mali delić mozaika, a veliki delić mozaika je jedna slobodna, razvijena, prosperitetna Srbija u kojoj postoji utakmica ideja, u kojoj vi imate pravo da kažete da li se slažete sa ovom vlašću, šta mislite i u ostalom imate pravo da delujete samostalno bez obzira da li imate ili nemate člansku kartu partije na vlasti. Za takvu se Srbiju borimo i sve ovo što govorim građanima o Narodnoj stranci, njih ne zanima toliko iz vizure Narodne stranke. Građani već sad misle, ljudi u strankama misle samo na sebe i na svoju malu organizaciju. Ne. Narodna stranka će biti deo jednog šireg fronta čiji je konačni cilj da oslobodimo Srbiju i da te neke vene razvoja u Srbiji se otvore. Svesni smo, Tamara, da ovako više ne ide. Evo, imamo i posljednje podatke o prosečnoj plati iz februara. Ove godine aktuelni predsjednik i predsjednik SNS-a je, sećate se, obećavao u prošloj godini prosečnu platu 500 evra. U februaru ove godine prosečna plata u Srbiji je 400 evra. I kad oduzmete plate silnih stranaca koji ovde rade i još neke druge, da kažem, statističke manipulacije, vi vidite da je plata i mnogo niža. I zamislite da predsjednik jedne kompanije podbaci u svom cilju za 25%. Pa on bi bio momentalno smenjen. Dajte da kao mi akcionari Srbije, jedine zemlje koje imamo,
smenimo čoveka koji je podbacio za 25% minimum prema zvaničnoj statistici, a ja tvrdim i više. Dobro, ali na žalost ili pa možda i na sreću nekih, ta smena će se dogoditi tek kada se budu povukli neki drastični potezi, čini mi se. Mislim na poteze po pitanju Kosova i Metohije koji će uskoro morati da se, morat će uskoro da se podvuče crta. Pazite, ova vlast će naravno pasti ukoliko i opozicija izgradi alternativu, ali vi ste u pravu. Narod je umoran, narod se u mojoj generaciji i u generaciji oko moje već borio sa jednim diktatorom. Imali smo tešku, u velikoj meri neuspešnu tranziciju i narod je u velikoj meri bez energije, bez nade. Preduslovi da se stvari promene su da, kažem, izgradimo jednu zdravu, konkretnu alternativu, gde ćemo reći, ljudi, ako smenimo ovu vlast, mi imamo plan za ubrzan ekonomski razvoj. Mi imamo plan da svaki naš građanin ima realnu šansu da uspe i ostvari svoju ambiciju. Ali ste u pravu kada kažete da je potrebno da se desi nešto još drastičnije da bi ljudi videli kakav je karakter ove vlasti. I te dve stvari će biti prvo na planu ekonomije i drugo na planu državne politike. Na planu ekonomije sve više i više građana vidi da ekonomska politika ove vlasti, a to je politika jeftine, obespravljene radne snage, gde se iz naših džepova, srpskih poreznih obveznika, plaćaju strani investitori, da eksploatišu naše radnike i da svake godine isplaćuju manje plate, da ta ekonomska politika nas zakucava trajno u siromaštvo. I ta politika garantuje samo jednu stvar, Tamara, a to je avionsku kartu ili autobusku u jednom pravcu za našu decu i unuke kojih ima. Ali kada govorimo o ekonomskoj situaciji, izvinite što vas prekidam, ova vlast se trenutno i tekako poziva na izveštaj Evropske komisije. Šta biste rekli po tom pitanju? Pa ja bih rekao da prvo građani pogledaju sopstveni frižider. Najveći broj naših građana ima u zalihama nekoliko vekni dugotrajnog hleba i veliki paket margarina, eventualno jogurt. Veliki broj naših građana živi u siromaštvu. A drugo, i brojke su katastrofalne. Mi smo po ekonomskim brojkama koje su manje bitne od stanja u frižideru. Ne možete mazati na hleb ekonomske brojke. Ali ekonomske brojke pokazuju moju priču. Potkrepljuju moju priču. Najmanji ekonomski rast. Najniže plate u Evropi osim Makedonije, koja je prošla maltene revoluciju i građanski rat prošle godine. Najmanje plate, Tamara. U Srbiji je prosečna plata sada, i to zvanična, tvrdim da je realna mnogo niža, ali zvanična je 400 evra. Znate koliko je u Hrvatskoj? Koliko? 815 evra. Duplo više. Kako jedan hrvatski radnik duplo vredi više od srpskog? Jel imaju više resursa od nas? Jel imaju više prirodnih bogatstava? Njima turizam nije toliko dominantna ekonomska grana. Oni nas dobijaju u prerađivačkoj industriji, u poljoprivredi, u ozbiljnim investicijama, u domaćim kompanijama. Govorio sam o Rimac automobilima prošli put kad sam gostovao. Nije to bilo skoro. Hrvati imaju velike trgovinske lance, imaju dosta privatnih firmi samoniklih koji su tamo nastale, kakve u Srbiji nemaju. Gde je velika industrija u Srbiji? Gde su preduzetnici? Imamo ih nešto u Novom Sadu i Novom Beogradu, ali ih gušimo subvencijama opet stranom gigantu Kontinentalu Nemačku. Da li ono što se može čuti... Znate kolika je prosečna plata, izvinite, u Sloveniji? 1100 evra. Dobro. Da li znate koliko je u Rumuniji? 550 evra. Koje to brojke potkrepljuju ekonomski model Aleksandra Vučića? Čoveka koji je smanjio, ej, penzije ljudi da bi ostvarivao fiskalnu konsolidaciju. Pa vlast koja štedi na penzionerima ne zaslužuje da bude vlast.
Da li je iko dobio u svetu Nobelovu nagradu tako što je izvršio fiskalizaciju smanjivanjem penzija ljudima? Nemojte, dajte da govorimo zaista realne stvari. Ali ste spomenuli još jednu možda u ovoj godini i drastičniju ili šokantniju stvar. A to je da na planu državne politike ova vlast se sprema na neke katastrofalne odluke. Zapravo, mi imamo kontinuitet loših odluka još od 2012. godine. Da aktuelni predsjednik Srbije podržava Hillary Clinton protiv aktuelnog predsjednika Amerike Donalda Trumpa. Da prima Soroša, koji takođe nije u prijateljskim i radnim odnosima sa Trumpom. Da onda pokušava da kroz finansiranje i sumnjivih izvora, pre ili kasnije će se pokazati da su to naše pare, finansira opskurnog lobistu Korija Levandovskog, ne da bi nešto uradio za Srbiju, nego da bi nešto uradio za njega. I to zamislite šta? Da bi izlobirao da Trump tvituje pohvalno Aleksandru Vučiću. Čovjek je spreman da od ljudi koji u frižideru imaju jogurt, margarin i hleb sa strane zavuče ruku u džep da bi Trump o njemu pozitivno se izjasnio na Twitteru. Dakle, zarad jedne rečenice. Pa to je sumrak, to je sumrak državne politike. Ali pazite, kruna svega toga će biti potpuna predaja Kosova i Metohije. Vi znate da ja nisam neki nacionalista i da mislim da je neki kompromis, ali u interesu Srbije, imperativ. Ne mislim da Srbija može da izvuče maksimum iz ove situacije. Ali moramo izvući kompromis koji čuva naše interese, koji čuva državno dostojanstvo i koji u krajnju ruku ne sme da dovede do toga da Kosovo bude nezavisna država članica Ujedinjenih nacija. Dobro, gospodine Jovanović, ali kada sagledamo situaciju evo danas, pazite, u ovom trenutku, je li to moguće? Pazite, ako se to desi, to je kolaps čitave Srbije. Ako mi dobrovoljno pristajemo da deo naše teritorije uđe u Ujedinjene nacije, pa to je kolaps ne politike Srbije na Kosovu, to je kolaps čitave državne politike Srbije. Nas će čitava međunarodna zajednica gledati kao slabu državu od koje bukvalno svako može da se namiri koliko mu se prohte. I potpuna predaja države Srbije na polju Kosova i Metohije će biti uvod u nove pritiske, verujte mi. Politika na Balkanu stranih sila je da kada jedna država krene da čini ustupke, odmah se otvara novo žarište. Pa imamo neko iskustvo staro 200 godina. Koje bi to žarište moglo da bude nakon Kosova i Metohije? Pa znate i sami koje su slabe tačke naše državne konstrukcije i koji susedi se mogu uvesti u neku vrstu kontrolisanog sukoba protiv Srbije. Naravno, na nama je da to predupredimo i da gradimo zdrave odnose sa susedima. Ali i tu aktuelna vlast greši. Jer da bi prikrila izdaju na Kosovu i Metohiji, oni prave veštačke tenzije sada prema Hrvatskoj i treniraju lažni patriotizam prema Hrvatskoj. Gospodin Aleksandar Vučić je 95. Srbima u Hrvatskoj obećavao da će ih zaštititi. Srbima u Glini je govorio da im se neće ništa desiti. Nakon mjesec dana oni su pregaženi tenkovima. I nikad za to nije snosio odgovornost. Nikad nije izračunao kolika je njegova odgovornost u vezi toga. I sada, posle 15 godina, on ponovo budi neku vrstu revanšizma ili nacionalizma prema Hrvatskoj, kada je već sve izgubio. Trebalo je 95. da brani Srbiju u Hrvatskoj i da brani interese Srbije prema Hrvatima. Sada je u velikoj mjeri ta priča završena. Čemu sad busanje u grudi? Pa samo da bi prikrio novi državni poraz koji sprema. A to je poraz na Kosovu i Metohiji. I dozvolite da kažem suštinu. Neki mediji su to preneli
ali ja moram da ponovim, zbog ipak ograničene medijske situacije, poslanik Narodne stranke je juče u Skupštini Srbije formulisao poslaničko pitanje Ani Brnabić. Da li biste potpisali sporazum koji uvodi Kosovo kao nezavisnu članicu u Ujedinjene nacije i kao novu članicu Ujedinjenih nacija? Znate šta je odgovorila predsjednica vlade? Potpisala bih sve. Citiram reč za reč, potpisala bih sve. U tom momentu ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, koji očigledno još ima neki refleks odgovornosti, se brzo javlja i kaže nikad Kosovo Ujedinjene nacije. Ali predsjednica vlade i njegova šefica i marioneta Aleksandra Vučića doslovce kaže u domu Narodne skupštine, potpisala bih sve. Kakva je to državna politika? Kakva je to poruka građanima? Pa onda ne treba da imamo bilo kakve nedoumice, gospodine Jovanović. Pa nemamo nedoumice. Mi govorimo od starta da je ova vlast jednostavno došla između ostalog i kroz podršku nekih konzervativnih međunarodnih krugova uz obećanje da će kompletno predati interese Srbije na Kosovo i Metohiji. Govorite sve vreme da treba da predupredimo situaciju. Da li je to u ovom trenutku moguće, zaista? Moguće je. Moguće je. Tako što će naša intelektualna elita, naša akademska elita, naši građani prosto shvatiti gde vodi ova državna i ekonomska politika SNS-a. Imamo li vremena za to? Moramo naći vremena. Vidjeli ste kako su se građani Niša organizovali da brane svoj aerodrom. Zapravo oni brane svoje pravo na razvoj. To nije aerodrom. To je pravo na autohtoni razvoj. Ako je aerodrom u Nišu vlasništvo grada Niša, ako je menadžment postavljen od grada Niša i ako je taj menadžment ostvario najveći rast obima putnika među aerodromima u Evropi, Nišlije brane pravo na razvoj, a SNS u Beogradu im oduzima pravo na razvoj opet da bih namirio neke strance kojima je prodao aerodrom u Beogradu. Tako da dolazimo i tu do paradoksa, da oni kažu Nišlijama, vi ne znate, iako imate najbolje rezultate, ne znate da upravljate aerodromom, dajte nama u Beogradu, koji smo upravo priznali da ne znamo da upravljamo našim aerodromom, pa smo ga dali Francuzima na upravljanje. Pa koji su to paradoksi? I verujte, toliko se kumuliraju ti gafovi, te greške, ti opasni propusti ove vlasti, da mislim da se sve više i više formira kritična masa ljudi koja je u stanju da kroz razne vrste pritiska spreči totalnu štetu koju ovaj režim sprema građanima Srbije. Kada već govorimo o pritiscima, evo u medijima su se pojavile i SMS poruke koju su neki članovi Srpske napredne stranke prosleđivali jednim drugima da moraju da dođu na okupljanje u Nišu, mislim na govor Aleksandra Vučića i njegovo pojavljivanje tamo. Pa znate šta, ja znam da vas lično to ne čudi, ali hajde malo i da pa delegacija, delegacija, delegacija demonstranata u Nišu pre dva dana je pre finalnog okupljanja na Centralnom trgu obilazila javne ustanove i javna preduzeća u Nišu. I te institucije su bile prazne. To su institucije koje su dužne da rade u interesu Nišlija. Bile su prazne. Zato što su državni službenici, lokalni službenici imali radnu obavezu da prisustuju i da aplaudiraju sopstvenoj propasti. Pazite kako je to tužno i ponižavajuće kad ste prinuđeni da aplaudirate rečima koji vas vode u lični bankrot i propast. I ja imam puno razumevanja za ljude koji su u riziku od apsolutnog siromaštva, koji se hvataju bukvalno za svaku slamku i koji su svesni da ako im bude malo lošije, mogu da odu u apsolutno siromaštvo.
ali dolazimo u situaciju kad će i ti ljudi morati da se osveste i da shvate da ovakvom politikom zapravo oni seku granu na kojoj sede. I kad će u nekom momentu morati da kažu, neću da idem u radno vreme da aplaudiram čoveku koji hoće da mom gradu uzme poluge za razvoj. I koji moje sugrađane, koji imaju kuraži da se suprotstave, naziva tupavima. Gospođo Tamara, što su Nišlije tupave? Što su Nišlije tupave? Zato što vide da ne radi elektronska industrija Niš, da ne radi mašinska industrija Niš, da za 200 evra oni srećnici po znacima navoda mogu da motaju kablove i da im predsjednik kaže, e sad morate da mi kažete hvala što motate kablove. Pa njegova politika od 90-ih do danas je uništila Niš. I kao šlag na tortu oduzimaju im jedino javno preduzeće koje posluje s dobitkom, Niški aerodrom. Da, evo kada govorimo već o tim ljudima koji rade za minimalac, za strance, često se može čuti da lideri opozicije ponižavaju te ljude koji rade za taj minimalac. Možemo li to da objasnimo? Da, time što konstantno potenciramo tu priču. Je li ima istine u tome? Nema istine u tome. Šta je zapravo istina? Ne, istina je da Srbija glede svoje industrijske osnove kvalifikovanih radnika, prirodnih bogatstava, u koje ubrajam i neke komparativne prednosti Srbije, kao što su plovni tok Dunava, kojim se može jeftino izvoziti, uvoziti, mnoge druge stvari. Srbija ima sve preduslove da kod nas ljudi zarađuju minimum kao u Hrvatskoj ili u Rumuniji. Narodna stranka se zalaže da ljudi u Srbiji imaju prosječnu platu 800 evra. I mi imamo jasan plan kako da to ostvarimo. Ja sam taj plan u više navrata izlagao i za Beograd i za Srbiju. Verujte, za godinu dana može se potpuno pogrešna ekonomska politika preokrenuti i postaviti neke osnove za zdrav razvoj koje će dovesti do toga da u Srbiji imamo plate kao u Rumuniji ili u Hrvatskoj. U Crnoj Gori su plate za 150 evra. Pazite, u Crnoj Gori 150 evra prosječno veće nego u Srbiji. E to mi kritikujemo. Što politikom niskih plata naši građani se drže u stanju siromaštva da bi se njima lakše vladalo i da bi na dan izbora oni jeftinije prodali svoj glas vladajućoj stranci. To je suština. A prodajom svog glasa dobijaju još 4 godine siromaštva. I tako se nalazimo u začaranom krugu. Da li znate da strani investitori, čak i oni sumnjivog porekla novca ili oni koji ne donose dodatu vrednost, čak i njima vlast kroz razne kanale šalje poruke, smanjite platu, smanjite platu. Strane kompanije u Srbiji i one koje već godinama posluju, svake godine malo po malo smanjuju plate. Jer je to poruka vlade Srbije. Što manje plate, to bolje. To veći prostor za manipulacije. To veći prostor za manipulacije i to je Srbija bliža modelu Bangladeša. A to je da se za mizerne plate ljudi upošljavaju, da rade za mizerne plate 10 sati, da nemaju vremena da prate svet oko sebe i da zapravo budu robovi. Jesu li to naši politika, uzori, gospodine Jovanović? Uzor SNS-a i njihovog ekonomskog modela je Bangladeš. To nema nikakve veze sa Evropom. Oni nas vode, kažem, u neki model najsiromašnijih zemalja jugoistočne Azije. A udaljavaju nas miljama od evropskih standarda i evropskog načina života. Kada govorimo već o nekom
normalnom načinu života, hajde da ga ne nazovemo evropskim, ali ja bih se podsjetila na situaciju iz Smederevske Palanke gde se pred izbore dogodio jedan nemili događaj, ali tako imali smo nasilje faktički nad članovima Narodne stranke. Također još jedan nemio događaj se dogodio, mislim na pretnje koje su upućene Narodnoj stranci. O čemu se zapravo radi? Pazite, ovo ću reći ekskluzivno u vašoj emisiji, zato što mislimo da građani Srbije treba da znaju sa kim imaju posla i ovo nije nešto što je interni problem Narodne stranke. Ovo je politika ove vlasti prema svim neistomišljenicima i svima koji se drznu da ospore njihov način vladanja Srbijom. Desilo se nekoliko incidenata prvog ranga i možda je najdrastičniji taj da je aktuelni direktor Bezbednosno-informativne agencije, Bratislav Gašić, u pauzi sednice na kojoj se raspravljalo o novom zakonu o BIA, u dobacivanju poslanicima Narodne stranke, izvadio neku fasciklu, pokazao na nju i rekao: niste svesni šta vam se sprema. Drugim rečima, otvoreno je priznao da je BIA instrumentalizovana u cilju pokretanja jedne političko-medijske akcije protiv Narodne stranke. Ja ne znam šta je njima palo na pamet, iskreno, s obzirom da mi sve što radimo, radimo po zakonu i među nama nema ni jedan član ili funkcioner koji je u bilo kojoj vrsti sukoba sa zakonom i prilično sam siguran da se radi o montiranju jedne političko-medijske kampanje prema stranci koja očigledno postaje trn u oku ovom režimu i glavni protivnik režima. I strašno je da jedna važna državna agencija kao što je BIA sve svoje resurse i vreme koristi da bi montirala proces protiv legitimnih političkih stranaka u momentu u kome prisustujemo procesu srastanja države s organizovanim kriminalom i u situaciji kada, na primer, ubistvo Olivera Ivanovića već preko 100 dana nije otkriveno, a desilo se na jednoj maloj teritoriji od 2 kvadratna kilometra gde se sve zna ko je i šta je. I u situaciji kada se u tu BIA sve više primaju kriminalci i dobijaju policijska obeležija i značke. Osim keramičara. Mislim da sam dovoljno rekao. Nažalost, to nije sve. Upravo smo pričali o protestima u Nišu, koje je Narodna stranka podržala i gde je lokalni odbor Narodne stranke učestvovao na tim protestima, mirnim i legitimnim protestima. Naš generalni sekretar, gospodin Stefan Jovanović, je bio u Nišu, on je inače Nišlija, i otišao je da podrži te proteste. Inače, kao Nišlija, radi na tome da napravimo jak odbor u Nišu. I njemu je iz bezbednosnih krugova, iz više izvora, i zamislite, njegovom rođenom bratu, su upućene pretnje da paze šta rade, a njegovom bratu čak i da se skloni iz Niša, pa čak i da izbjegava da vozi svoj auto. I to mu je iz nekoliko izvora koji su povezani sa bezbednostnim strukturama, takve poruke su mu upućene. Da li je to normalno i da li je to nešto što može sve nas da očekuje sutra? Ako se to dešava poslanicima, funkcionerima, članovima Narodne stranke, ja se bojim da će se to dešavati svima. Svima koji se drznu da odbiju sendvič i da traže nešto više od života i od ove vlasti. Metod zastrašivanja zapravo kod naroda koji je siromašan, nažalost, još uvek prolazi.
E sada, šta se dešava u tim situacijama kada Bata Gašić uzme fasciklu i kaže ne znate šta vam se sprema? Pretpostavljam da bilo kome kome je to upućeno nije prijatno kao čoveku da tako nešto zna, ali postoji li strah? Ne. Ne. Strah apsolutno ne postoji. Prvo zato što prete praznom puškom. Drugo, ta tabloidna kampanja je već sad potrošena. Ljudi više, ja mislim da su svesni da sve što piše u tabloidima, istina je potpuno suprotna. I opet kažem, sve je veća kritična masa ljudi koji razmišljaju svojom glavom, gledaju stvarno sopstvenim očima, tako da već sada i veliki broj, i to isto imam podatke i izvore, veliki broj članova SNS-a se uzdržava od takvih pretnji ili nekih konkretnih akcija, jer su upravo svesni da njihovo vreme polako ističe i da dolazi vreme zdrave, odgovorne i patriotske opozicije među kojima će, nadam se, kičmu činiti Narodna stranka. Tako da oni prete praznom puškom, oni se nadaju da ćemo se mi uplašiti, ali mi pokazujemo svime što radimo da se ne plašimo. Tako da i u toj Smederevskoj Palanci smo prešli samostalno cenzus, a i na dan, sam dan izbora, nije bilo toliko incidenata jer smo ih sve razotkrili javnosti i te batinaše i te lokalne funkcionere iz Pančeva. Dali smo njihova imena, registarske tablice i oni su ljudi shvatili pa nećemo da dolazimo na stup srama. Zbog čega? Zbog Leonija, Kontinentala i 300 evra plate. Da maltretiramo naše sugrađane. Da im se trajno zameramo. Da nas i našu porodicu stavljamo na stup srama jer smo bili kolaboracionisti jednog štetočinskog režima. Tako da, apsolutno nema straha, ni među nama i sve više među ljudima. I ja pozivam ljude da samo odvažno gledaju budućnost. Budućnost tek sprema lepe stvari za nas. Naravno, preduslov je da sklonimo vlast koja za 6,5 godina nije donela ništa dobro Srbiji. Da. Htjela bih da se dotaknemo i situacije u Evropi, odnosno možemo li da prokomentarišemo Makronovu izjavu koja se tiče između ostalog i Srbije? Pa, francuski predsjednik je dao jednu realističnu izjavu, a to je da Evropa nije spremna u narednom periodu na dalje proširenje. Dobro. I francuski predsjednik je makar bio iskren. I rekao je, proširenje nije u planu. Što ne znači da vi treba da postanete Bangladeš. S druge strane imamo jedan konzervativni deo Evrope, kojima je jedini cilj da Srbija nikad ne uđe u Evropsku uniju, što zbog nekih predrasuda, što zbog sopstvenog javnog mnjenja, što zbog drugih stvari, da ne ulazim u to, ali koji neće da kaže istinu građanima Srbije, nego koji dođu ovde i govore Vučiću da je najveći Srbin koji postoji. A Tamara, moje pitanje je, ako je aktuelni predsjednik najveći Srbin, a Srbija je navodno dobrodošla u Evropsku uniju, zašto pod najvećim Srbinom ne prime hitno Srbiju u Evropsku uniju? Šta mi imamo od toga što nas vodi najveći Srbin? Da li to znači brži ulazak u Evropsku uniju? Da li to znači da će popustiti pritisak u vezi Kosova? Ne. On je najveći Srbin. Zato što čini ustupke tom stranom faktoru koji nas ne gleda uvek prijateljski i što drži nas u zabludi da ćemo za te ustupke biti nagrađeni. Nećemo biti nagrađeni, naprotiv, Srbija će biti još više viđena kao slaba i kao potencijalni plen. Ali da se razumemo, gospodine Jovanoviću, on lično nije u zabludi. U zabludi drži samo narod. On odlično zna scenariju. Naravno da zna. Naravno da zna. I hoću da kažem još nešto građanima Srbije. Ja volim da budem vesnik dobrih vesti. I kao što kažem, siguran sam da nas najlepše stvari u budućnosti tek čekaju. Dobro. Ako,
ako naravno izvršimo neophodne promjene ovde. Ali sada kako stvari se dešavaju, nisu dobre. Ne znam da li ste upoznati, ali Evropska unija će od 2021. 1. januara, znači to je za nešto više od 2 godine, Srbiji uvesti neku vrstu ekvivalenta vizama. Ne samo Srbiji, nego svim zemljama koje su prema kojima je skinuta obaveza apliciranja za vizu još dok je gospodin Jeremić, ako se ne varam, 2009. bio ministar spoljnih poslova. Ali pazite, od svih tih zemalja kojima se uvode vize, jedino su Srbija i Crna Gora navodne buduće članice. Tako da ako se uvode vize zbog nekih bezbednostnih razloga prema trećim zemljama, logično bi bilo da Srbija i Crna Gora kao buduće članice budu oslobođene te obaveze novih viza. Ne. I Srbiji se uvode vize. Što je još jedan dokaz da i ovaj trend, ali i ova vlast udaljavaju Srbiju od Evrope. Ako je jaz između prosečnih plata u Evropi i u Srbiji sve veći, ako nam Evropa vraća vize, ako Evropa ubrza, ta konzervativna Evropa, ubrzava kalendar da Srbija preda svoju državnost na Kosovu, da li nas ova vlast uvodi u Evropu? Pritom, samo da pojasnim, Evropa nas pritiska da ove i naredne godine, po znacima navoda, isporučimo Kosovo. Ne zato što oni mrze Srbiju ili što je za njih Kosovo najvažnije pitanje. Ne, nego zato što im je naša, po znacima navoda, naša vlast to obećala. Oni zapravo drže ovu vlast za obećanje. A moje pitanje, narodski rečeno, pa ko je bio po ušima ovu vlast da obećava da će da preda Kosovo i Metohiju? I ponavljam pitanje predsjednici vlade. Da li je svesna da je rečenica potpisat ću bilo šta potpada pod domen krivičnog zakona, ugrožavanja teritorijalne celovitosti zemlje? Da li znate i jednog predsjednika vlade, ne u Evropi, nego u svetu, ne danas, nego ikad, koji je izjavio potpisat ću bilo šta? Ili sve. Potpisat ću sve. Da li znate i jedan takav slučaj? Pa ja mislim da Maršal Peten, kad je išao u onaj vagon da potpiše s nemačkim generalima kapitulaciju, nije kad je otvorio vrata vagona rekao potpisat ću sve. Čak i on postavljao neke uslove za kapitulaciju. Naša predsjednica vlade u srpskom parlamentu kao odgovor Miroslavu Aleksiću kaže potpisat ću sve. I nikom ništa, gospodin Jovanović. Evo, u nekim medijima smo to mogli da pročitamo. Samo u pojedinim. Ali zato je bitno i zato je uloga vaše televizije značajna. Zato nas i gase. I zato, ukidaju, tačnije. I zato je režim državne kompanije koje imaju svoje kablovske operatere, zato se trude da vas isključe iz javne sfere. Zato što je ovo jedna od retkih televizija, ako ne jedina, uz N1, na koju možete reći ove stvari. I zato je vaša uloga u društvu značajna. I sve parlamentarne stranke i svi društveni akteri treba da vam pruže podršku. Jer vaša borba da opstanete na javnoj medijskoj sceni nije samo vaša borba. To je borba svih slobodnih i mislećih ljudi. Jer gde ljudi mogu da čuju punu informaciju o katastrofalnoj ekonomskoj politici, o izdaji zemlje, o privatizaciji BIA, o tome da
je glavni zadatak bio ne da Srbiju očisti od kriminala, korupcije, reši ubistvo Olivera Ivanovića, rasformira kriminalne navijačke grupe, da obezbedi bezbednost u školama, nego da se bori protiv opozicije. Gde to građani mogu da čuju? Eventualno još u južnim vestima, dakle, ako se ne varam, inspekcija ne izlazi poslednjih nekoliko dana. Jeste, naravno. Ovaj put sam govorio o elektronskim medijima, ali naravno da naša puna solidarnost ide i ka južnim vestima i mi smo izdali saopštenje i pružili podršku i tom mediju u borbi za istinu. Dakle, gospodine Ivanović, evo, kako da budemo ohrabreni kad i mi koji smo zaposleni na ovoj televiziji trudimo se zaista da budemo objektivni? I svi ljudi koji nam dolaze u goste, i svi gledaoci koji nas gledaju, i oni koji više ne mogu da nas gledaju, a zovu nas i nekako izražavaju revolt zbog toga, kako da budemo ohrabreni kad na poziv jednog čoveka, zaista na poziv, bez ikakvog objašnjenja, pravnog nekog, bilo čega, vi budete ugašeni i ne može da se čuje ni vaša reč, ni reč gospodina Jeremića, ni reč bilo kog drugog opozicionog lidera. Kako da budemo ohrabreni u toj situaciji? Evo sad, meni nije jasno. Pazite, sve više aktera i u zemlji, ali i nekih regulatornih međunarodnih tela vidi šta se dešava televiziji naša. Tako da verujte da ćete imati podršku. U krajnju ruku činjenica da ste na neki način jedina, uz još neke izuzetke, slobodna televizija, doprinosi i vašoj gledanosti i uticaju u društvu, što će se pre ili kasnije vama vratiti kao neka vrsta kredibiliteta i kapitala, jer mene ljudi bukvalno na benzinskoj pumpi, u komšiluku, kada šetam ćerke, zaustavljaju i kažu: gledao sam vas na televiziji, svaka čast. Ja onda kažem: verovatno na TV Naš. Oni kažu: da. Tako da i primećujem na ličnom planu da sve više ljudi prati vašu televiziju, jer želi da čuju nešto drugačije, pogotovo ako je to drugačije u mnogo bližoj vezi sa istinom nego ono što im se servira preko Pinka, Happy-a i, nažalost, javnog servisa. Da, dobro, nisam mislila kako mi lično da budemo ohrabreni. Mi smo ohrabreni, to smo, čini mi se, i dokazali ovako u nekom prethodnom periodu, nego sam mislila upravo na te građane koji vide zaista šta se dešava, evo i sami ste rekli, koji vide da je ipak moguće napraviti jedan mrak, veštački mrak. Verujte, Srbija je evropska zemlja. I bez obzira na podršku te neke konzervativne političke scene Aleksandru Vučiću, ne zato što uvodi Srbiju u Evropu, nego što je drži dalje od Evrope, mnogi akteri u Evropi i šire su svesni da Srbija ne može biti dugo crna rupa. I da ova stabilokratija donosi pogubne rezultate ne samo po nas, njih mnogo ne interesuje vaš i moj lični život, nego i za okruženje. I u krajnju ruku, jedna od prelomnih tačaka da ova vlast izgubi podršku i ozbiljnih međunarodnih institucija, a naravno i građana Srbije, je to što je na najrelevantnijoj međunarodnoj listi FATF Srbija stavljena na crnu listu zemalja u kojoj se pere novac. I svi ozbiljni investitori izbegavaju Srbiju i sve ozbiljne međunarodne agencije će staviti Srbiju pod ozbiljnu istragu, jer nikom ne odgovara da se u Srbiji pere novac koji se kasnije koristi potencijalno za opskurne finansijske operacije, za potencijalno finansiranje terorizma, za neke stvari koje urušavaju bezbednost ne samo u Srbiji, već u mnogo širem okruženju. Tako da mi smo na dobroj strani istorije i prevagnuće naša verzija i naša vizija Srbije, naravno pre svega na nama koji smo se aktivno uključili u opozicioni rad, je da učinimo sve
da se u interesu građana to desi što pre. Da, rekli ste da biste voljeli da uglavnom budete vestnik dobrih vesti, pa hajde da u tako nekom dobrom duhu i završimo ovaj razgovor. Pomenuli ste taj 9. maj. Jeste li spremni na sve ono što možete da očekujete? Ako pogledamo Narodnu skupštinu, vrlo je jasno kakva slika može da se očekuje i u Skupštini grada Beograda, zar ne? Apsolutno smo spremni. Izvukli smo neke lekcije iz rada Narodne skupštine. Nećemo dozvoliti da nas ponižavaju i imat ćemo inicijativu na svakoj sednici, već na prvoj sednici Gradske skupštine ćemo insistirati da Skupština grada Beograda formira radno telo za borbu protiv korupcije u Beogradu. Jer je, nažalost, Beograd preplavljen korupcijom, Beograd ne funkcioniše kao ozbiljna metropola, i Beograd na sve više podsjeća s jedne strane na Pjongjang, s druge strane na neku orijentalnu varoš. U velikoj meri zbog javašluka i korupcije, i već na prvoj sednici ćemo tražiti da Skupština grada formira posebno telo koje će se boriti i ukazivati na korupciju u glavnom gradu. Udarate odmah tamo gde najviše boli, rekla bih. Pa naravno, ali moramo očistiti Beograd od korupcije, moramo doneti plan razvoja za Beograd i moramo omogućiti da se Beograd prirodno i organizovano razvija. Ne možemo, Tamara, dozvoliti da u situaciji kada se pere novac u Beogradu, kada se izmešta glavna železnička stanica potpuno pogrešno, kada se predaje aerodrom, kada više niko ne spominje metro, kada 500.000 ljudi u Beogradu nema kanalizaciju, kada su vodovodne cevi stare 30 godina, kada je grejanje najskuplje u Evropi, kada smo jedini grad koji nema sistem za preradu otpadnih voda, da se sve to zamaskira, videli ste izjavu gospodina Vesića, da je predsjednik Srbije prioritetno naložio da se u Beogradu ne reše ove stvari koje sam spomenuo, nego izgradi 54 fontane. Da li je normalno, pazite, 54 fontane, kada idete mi kroz neka... Mi jedva prežive smo i ovu jednu, gospodine Jovanoviću, budemo iskreni. Pazite, ova jedna fontana na Slaviji košta 2,5, navodno košta 2,5 miliona evra. Za 2,5 miliona evra Narodna stranka bi izgradila dom, još jedan dom zdravlja u Beogradu. A ima puno naselja od Banjice do drugih delova grada gde fale domovi zdravlja. Samo za fontanu na Slaviji je mogao da se izgradi još jedan dom zdravlja. A pazite, 54 fontane, pa kad prolazite kroz gastarbajterska sela u Srbiji, ne postoje 54 lavova ili 54 fontane. I sa takvom vrstom zasenjivanja prostote oni hoće da sakriju razmere kriminala i javašluka u Beogradu, ali tome je došao kraj. Opozicija u kojoj je značajan deo Narodna stranka ulazi u Skupštinu grada i bit ćemo najveći advokati nezadovoljnih u Beogradu i zastupat ćemo ih iz opozicije maltene kao da smo već vlast. Gospodine Jovanoviću, hvala mnogo što ste odvojili vreme za naš jutarnji program. I eto, vidjet ćemo se naravno i u buduće, pa i nakon tog 9. maja vi ćete nas obaveštavati, obzirom na to da verovatno u medijima neće biti baš sve vaše aktivnosti, ali svakako preko naše Balkan televizije gledaoci će biti obavešteni. Pozivam i vas da pratite sednice Gradske skupštine. Obećavam, bit će interesantno. U najmanju ruku interesantno. Da. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozivam da i u ponedeljak budete uz program naše Balkan televizije, ali naravno i za vikend. Želim vam da prijatno provedete današnji dan. Doviđenja.